Dobrodošli u Jocinu kujnu. Danas pripremamo ovo divno jelo, faširi sa varivom od krompira. U krompiru su takvi ukusi da su to nešto fantastični. Fašir je isto tako uspeo, toliko smo aroma dobili ukusa. Samo pratite ovaj kanal, bit ćete garant zadovoljni ovim jelom. I možemo da krenemo u pripremu ove avanture. U 150 grama starog jučerašnjeg hleba stavili smo u blender i ovako smo ga izblendirali. Stavit ćemo 250 grama krem šajta, krem sira i stavit ćemo 3 jaja. Malo ćemo posoliti i dobro izmešati. Sjedinit ćemo ovu lepu masu. Pogledajte kako se smesa jako lepo sjedinila. Možemo ići dalje. Jako nam je lepa smesa. Imamo 1 kg lepoga svinjskog mesa što smo dobili. Lepo je mleveno. Ovde sipamo ovu našu smesu sa krem, sirom i sa hlebom. Tako. Isto tako, sada dolazi 200 grama praziluka. Praziluk je lepo iseckan, tako da i njega stavljamo. Više volim ukus praziluka, nekako mi je mekši. 5 čeneva beloga luka, isto sitno iseckano. 1 supena kašika na vrh sa peršunovim listom, ovo je sušeni, jako interesantan začin majorana, isto jako lepa supena kašika, kima mlevenoga, pola kafene kašike ljute tucane paprike, jedna kafena kašikica slatke aleve paprike, jedna kafena kašikica kajen bibera, jedna kafena kašikica dimljene aleve slatke paprike, jako je ukusna, jako dobru aromu daje, ide jedna supena kašika senfa, senf isto jedan blagu notu divnu daje u naše ćufte. Sve ćemo sa jednom supenom kašikom bibera, mi volimo da to bude ljuto, tako da to stavljamo. Sada ćemo posoliti. Svako soli onako kako misli da mu je potrebno. Ako mu nije dovoljno, onda će da stavi više. Ako mu je mnogo, onda sljedeći put da stavi manje. Sada ćemo uz jednu čašu lepoga crvenoga vina iz vinarije Kovačević da se opustimo. Skupimo snage i možemo da umešamo ovu našu smesu. Samo lepo polako. Smesu smo jako lepo umutili. Dobili smo jako lepu smesu. Sad ćemo da je pokrijemo i ostavimo da se odmara i prelazimo na jedan veoma interesantan krompir varivo. Sada ćete vidjeti jedan veoma interesantan recept za varivo krompir. Stavljamo 3-4 lovorova lista, jedan paradajz vešći isečemo na 4 komada. Jako interesantan recept i jako je ukusno, verujte mi, isprobano je. U njega sada ide jedna crvena paprika koju smo ocekli na pola i ide jedan mladi luk. Ovo je jedan fantastičan recept, vidjet ćete. I idu 3 kockice od supe. I naravno još moramo malo da dosolimo.
Svako će da dosoli onoliko koliko smatra da treba, ali u svakom slučaju na kraju ćemo da probamo. Ovo sada stavimo na jaku vatru da počne da ključa i kada počne da ključa, onda ćemo ga lepo poklopiti i uz ovu jednu još čašu vina uživamo u pripremi naših fašira. Super. Smesa se lepo odmorila. Uzmemo malo ulja, sipamo da nauljimo ruke. Odlično, vidite, ovako i sad nam se neće lepiti faširi. Uzimamo smesu koliko mislimo da nam je dobro. Prvo ćemo napraviti jednu lopticu. Vrlo jednostavno je, vidite, kad napravimo lopticu, onda je lepo formiramo. Formiramo je tako da bude otprilike ove debljine, da nam bude spolja još lepo hrskava, a iznutra da nam bude mekana. Uvaljamo u prezlu, da nam se ne bi lepilo, malo je doteramo i slažemo u posudu. I ceo ovaj postupak ponavljamo sve dok imamo materijala. Znači, lepu lopticu napravimo. I dobijamo jako lepe fašire. Evo ga, super. I samo ih lepo slažemo. Neko uzima sa kašikom, neko uzima otprilike, neko meri, ali vremenom imat ćete iskustvo i sami ćete da odaberete koliko vama najviše odgovara i otprilike ćete uvijek istu smesu da uzmete. Pogledajte kako su lepi ovi naši faširi. To je to. Napravili smo 20 lepih fašira, koje sad neću da pečem u dubokom ulju, jer na supruginu molbu sada sve što kuvamo nosimo bolesnim ljudima u krevetu, tako da supruga posle posla dolazi i raznosi na tri mesta ovo naše jelo. Jedno od tih mesta je naš glavni infektolog u našem gradu, koji je ceo dan zaposlen i radi od ujutru do uveče i nema ko da mu sprema ručak, tako da i sada u ovoj borbi protiv koronavirusa glavnom infektologu nosimo ručak dok traje ova velika borba. On je sa velikim zadovoljstvom prihvatio i uživa u našem kuvanju. Ovo sada ovako ide u zagrejanu rernu na 200 stepeni. Dok nam se faširi peku u rerni, krompir nam se kuva, možemo da napravimo sos za krompir. 5 kašika kisele pavlake, stavljamo 4 kašike brašna supene, dodat ćemo malo soka iz krompira i sve lepo umutimo. Umutit ćemo ga lepo polako. Ovako smo lepo umutili i sad čekamo krompir da se skuva, da sjedinimo ovo naše jelo. Krompir nam se lepo skuvao. Vidite kako se lepo na tihoj vatri tu kuvalo. Sada moramo samo da izvadimo povrće. Ono je dalo svoju aromu, zato smo ga i koristili samo. Probajte ovaj recept, fantastično je. Tako je ukusno ovo varivo da ćete da padnete u nesvest. Znači, mi uživamo uvijek kad napravimo ovo, to je jako dobro. Sada pravimo za te bolesnije ljude koji leže u krevetu, tako da nije slano. Pazio sam da ne bude slano, jer ljudi koji leže u krevetu nije dovoljno dobro da imaju slano. Ovako, kada smo izvadili i lovorov list, možemo da sipamo lepo ovu našu smesu. Samo ćemo lepo ovako da sipamo. Sada možemo da pojačamo na jače.
i sada se sjedinjuje naš krompir sa ovom zapraškom. Vidjet ćete, jako je interesantno, jako je ukusno, apsolutno je drugi ukus. Kao... Pokazat ću vam kako je ovo, čujete, fino hrskavo, spoja je lepo zapečeno, a iznutra je fantastično sočno. Pogledajte vi ovo kako je to sočno, mekano, a lepo ispečeno. Možemo da serviramo. Gotovi su naši fanširi sa varijevom od krompira. Jako nam je lepo uspeo, fantastičan je ukus. Uživali smo zaista u svakom trenutku pripreme ovoga jela. Krompir je lepo skuvan, fantastične su arome, to povrće je predalo svoje ukuse. Fanširi su hrskavi, iznutra mekani i jako lepo kuvani. Jako mi je drago što pratite moj kanal i jako mi mnogo znači što ste vi moji pratioci. Ako ste u mogućnosti, molim vas da me lajkujete, to mi jako mnogo znači. Do skorog viđenja u novim avanturama, puno, puno pozdrava od Jocena.